U ovoj pesmi se sviđa samo Mercedes u spotu. Da, Mercedes je prebrutalna, mislim, 2019. godište. Oko 200.000 eura. Šta je to sviđa? I naravno, ne zaboravite da ostavite subscribe na Mondo YouTube kanalu. Ali Boki već ima devojku. Kako ste ga ubedili da snimite takve scene? Ha, ha, ha. Kako mu je jadno bilo kad ste mu objasnili kako ide spot? Mogu da zamislim. Pa Boki... Pa mislim, on je glumac, on prihvata verovatno svakakve izazove. Sad ja ne znam da li on ima ili nema devojku, to neću da zalazim. Nije ni važno, ovo je sve bila gluma, mislim, to je spot. Bilo interesantno i njemu, a i nama. Tutorial kako smuvati konobaricu i kasirku na benzinskoj. Pa ako želiš da smuvaš konobaricu i kasirku koje će te ubiti kasnije, onda jeste, ali... Kaže... Da zaključimo, spot mešavina favorita i muško više ne mogu. Sezona hejta na muški rod traje sve do februara. Pa dobili smo dosta ovakvih komentara. Ja ću na ovo reći da o ukusima ne treba raspravljati. Svako ima pravo na svoje mišljenje. Ja lično mislim da nema nikakve veze. Jedino što je slično je to što imamo sve tri gada u spotu, ali ostalo... Tara, srpska Rihana. Dobila sam od dosta ljudi ovaj kompliment, ja ga smatram komplimentom. Pa ono, malo ličimo tipa iz profila ovako, možda, malkice. Jedino što sam ja bela, ona je meleskinja, ali da. Mislim, Rihana je jedna jedina Rihana, mislim kao. U ovoj pesmi mi se sviđa samo Mercedes u spotu. Da, Mercedes je prebrutalna, mislim da je 2019. godište. Oko 200.000 eura, šta je to sića? Prvo slušanje je s***. Drugo slušanje i nije tako loše. Treće slušanje, ti si takav gad. Napravili smo pesmu bude tako catchy. Napravili smo je tipa za 4 sata otprilike. I to ti si takav gad je onako sinulo. Odjednom streamovala sam s nečim tu. I mislim da je to i najcatchy deo u cijeloj pesmi zapravo. Ulazi lik u pumpu, one, ti si tako hrabar. Pa treba hrabrosti da uđeš na pumpu da te usluže onakve ribe. Sljedeće pitanje. Iskreno sam baš iznenađena što je Tara snimila srpsku pesmu, nije loša, ali malo me razočaralo jer nisam očekivala da će se prepustiti većini. Pa smatram da to što sam snimila pesmu na srpskom uopšte ne znači da sam se prepustila većini, već mislim da je mnogo bolje snimiti pesmu na srpskom ako već ovdje živim jer će više ljudi da je sluša, da kad se ovdje izgradim da pokušam i negde dalje i da to već budu pesme na engleskom i ono što ja zaista najviše volim da radim. Čekaj, zar ova mala nema 9 godina, bila bro Pinkovi sredica. Punim za mjesec dana 18, tako da je to čak duplo više. Zašto ova plava glumi Senidu Lolu? Anđelina nema niko veze sa Senidom, a Senida je ikona kod nas. Ona je kao, na primjer, kao što posmatramo Rihanu preko, ona je tako kod nas. Senida je jedna jedina. Sad, vjerojatno će dosta ljudi pisati ne samo za nas da je kopiramo, nego i za sve ostale, ali mislim da je to samo zato što je ona trenutno u centru pažnje i zato što je najpopularnija, ako se može tako reći. Ovo su bile reakcije na vaše komentare na pesmu Gad. Nastavite da gledate Mondo kanal i vidimo se možda u nekom od narednih klipova.